prevazilazimo prepreke. Brže, brže! Jupi! Jabuka! U redu, idemo po jabuke. Oho, eno Baneta. Jabuka! Ne brini, medvediću. Gledaj ovo. Ej, jabuka! Šta će Banetu sve te stvari, Ružo? Moglo bi da bude zanimljivo. Hajdemo! Bane čitavog jutra raspoređuje stvari. Šta to namerava, Stano? Ovi obruci su stvoreni za skakanje. O, zdravo, Medunjo, zdravo, medvediću. Zdravo, Stano. Medunja! Medvedić misli da si fantastičan. Medunja, to je stičan. Šta ti je ovo, Bane? Pokazat ću vam, ja ću... Vidi, smešni krugovi. Ko ih je postavio? Ko? Ja, pravim put s preprekama. O, kakva je to igra? Prepreke. Treba da savladaš različite prepreke u bašti. Te obruči treba da prebaciš preko glave. Misliš ovako? Šta još treba da uradimo? Svašta. Hajde, pokazat ću vam. Wow, ovo će da bude zanimljivo. Evo nas kod prepreka od kamenja koje Stana lako savladava. O, Zekan održava ravnotežu. Hoće li stići do kraja? Da, da! Pa, više sreće drugi put, Zekane. Ha! O, jedan, dva... Ruža je promašila sva tri puta. Bane i hula hop izazov. On se spušta niz brdo poput galopirajućeg konja. Ruža se priprema za skok s konopcem. Biće teško. Ali Ruža i to savladava. Stana i Zekan su stigli do već narednog zadatka. Ali Medunja se nije prihvatio nijednog izazova. Wow! Hajde, Medunjo! Zašto se ne takmičiš? Pa, znate, medvedić je još mali da bi savladavao takve prepreke. E, ja ću da ostanem s njim. Medunjo, medvediću, probajte ovo. Ups! Medunjo! Znam, idemo da posjetimo Ostoju. Ideš li, Plavka? Wow! Medunja! Jej! Gledaj i uči, Zekane. I ja! Ja imam savršenu ravnotežu! O, gde je Medunja? Još ništa nije pokušao. Hej, Bane! Gledaj i uči! Zdravo, Ostoja! Jesi li video Medunju? Ruža! O, zdravo, medvediću. Medonja me zamolio da pričuvam medvedića na kratko. Mislim da je otišao u šetnju sa Plavkom. Hvala ti, Ostoja. To je prosto ko pasulj. Probaj ti, Stano. Možda, ali želim da vidim šta će Zekan da uradi sledeće. Nikud ne žuriš, samo polako. Smiri se, bez panike, bez panike! Šta se događa? Pokušavam da naučim Medunju da održava ravnotežu na prepreci. Učiš ga? Zašto? S
Samo probaj, Medo. No, nikako da uspijem, Ružo. Opet ću da padnem. Videćeš i sama. Ali to nije bitno. Zar ne? Medvedić misli da ja sve mogu. I ne, ne smijem da ga razočaram. Sigurna sam da Medvedić o tebi misli sve najbolje, šta god radio. Možda, ali ne želim da ga razočaram. Zaista treba da savladam ovo. Što pre? To je Zekan pingvin! Nije smešno! Ako tako kažeš, Zekane, jer to je najsmešnija stvar koju sam ikad vidio. Uhvati me! Hej! Ne! Usred sredi, pogled na samo deblo. Ovako, i onda hodaj po njemu polako i smireno. Pa to i radim. Jednostavno nemam ravnotežu. Znam šta nije u redu. Plavka održava ravnotežu kad su iskupljena krila, a mi treba da se pomažemo raširenim rukama. Ovako, vidiš? A, to mi nije palo na pamet. Pokušat ću. Evo uspevam. Hvala ti, Ružo. Hvala ti, Plavka. Medvediću, stižem! Sljedeći je konopac. Ne, Saksije! Ne, nego konopac. Hajde, drugari. Sada će Medonja da savlada jednu od prepreka. Spreman si? Priprema, pozor, kreni! Polako, polako, polako. Zabavno. Drago mi je da sam pokušao. Nije trebalo da se plašim da pokušam. Upravo si. Ja se ne igram ubacivanja lopte u korpu jer nisam baš spretna u tome. A ja ne umem da održavam ravnotežu. To je mnogo teško. Bane, zato nisi hteo da isprobaš prepreku sa Saksijama. A ti nisi hteo na konopac? Ali konopac je isuviše komplikovan. Kao posljednju prepreku, svako će da izabere ono što mu je najteže. Jej! Uspećeš, samo ne gledaj dole. Plavka, a koja prepreka je za tebe najteža? Koja? Za mene su sve jednostavne. Kako bi bilo da budeš makar malo tiša? Šta? U redu. Jej! Medvediću, fantastičan si! Ružo, mislim da uvek treba probati nešto novo i možda budeš najbolji u tome. Da? Pa, mislim da ću da ti prepustim da iznova probaš da opereš sudove. Zekane! Moram li ja da ih brišem? Da, Zekane.
Možda bi mogao da pokušaš. Ostoja može da zaspi. Čuješ li to, Zekane? Muzika. Zekane? Zekane, ti sviraš. O, božanstvena melodija. Hvala ti, Ružo. Sam sam je komponovao. Očarao si me. I dan je predivan. Savršen dan za igru. Hajde, Ružo. Jupi! Sačekaj da se obučem, ludice. U redu, drugari. Koju ćemo igru? Oh. Šta ih muči? Reći ću vam šta ih muči. Ostoja je ljut. Ostoja? I pravi je mrgud. Rekao mi je da ne liči na papagaja, nego na groznu vranu. I neće da mi vrati loptu. Zaglavila se među granama. Dok sam učitala pesme koje sam mu posvetila, on je zevao od osade. A kada sam ga pitao da počeškam leđa o njegovo stablo, rekao mi je da nađem drugo drvo o koje ću da se češkam. On ponekad jeste pravi mrgut. Aha, ovo nije običan mrgut. Ovo je strašan mrgut. I kada kažem strašan, mislim zastrašujući. Hajde da vidimo šta se događa, Zekane. Ružo, čuješ li isto što i ja? O, ne. O, zdravo, Zekane. Vriši te, to boli. Pogodi me. Vidimo se. Zašto uvek skaču po meni? Zato što si tako neodoljiv. Hajde, idemo do Ostoje. I nemojte da pravite neke gluposti. Pitaj ka. Zdravo, Ostoja. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Kako da kažem, neko pravi probleme? Nisu valjda žirovi. Ne, nisu žirovi. Već, Ti! Svi kažu da si mnogo namrgođen. Šta da radim? Oni mali žirovi su cele noći pravili žurku. I nisam ni oka sklopio. Umoran sam. To je sve. U potpunosti te razumem. Kada je Ruža umorna, i ona postane pravi mrgut. Molim? Slušaj, Ostoja. Sada je mirno i možeš da dremneš. A mi ćemo da nađemo žirove i kažemo im da budu malo tiši. U redu. Žirovi! Žirovi! Hajde da razgovaramo. Oni misle da se igramo, Ruža. Probudi se, Ostoja. Ne treba da se izvinjavaš. Šta je bilo, bilo je. Drugari? U redu. Ali ako mi ne zameraš, voleo bih da odspavam. Spavanje? Ali ja hoću da se igram. Ja hoću da spavam. Razumem. Pre bi spavao nego se igrao sa mnom. Znam kada nisam poželjna. Zbogom, Ostoja, zauvek. Čekajte, hajde da razgovaramo. U redu, živi. Stanite gde ste. Rekoh, stanite. Ponovo to rade. Skaču po meni. Ko je to? Ja sam. Molim te, vrati mi loptu. Molim te. Toliko želim da spavam. A ja želim da igram fudbal. Baš ti hvala.
Izvoli, Bane. Oh, samo želim da dremnem. Ne na moj krevet! Prestanite! Dosta je! Ruža! Tu ste! Hej, prestanite! Dosta je bilo! Sjajna igra! Ovo nije igra! Treba da razgovaramo! Ma šta to rade? Ruža! Upavac! Stižem, Zekane! Evo se! Zekane! A, hoćeš i ti, Ružo? Ne, ne želim! Wow! Hvala ti, Ružo! Sada, želim nešto da vas pitam. Radi se o Ostoji. Uhvati nas! Ne! Sačekajte! Stanite! Vratite se! Ovako nikada nećemo da ih uhvatimo! Kako da ih nateramo da budu tiši i smire se? Molim te, prestani, Medonjo! Želim da spavam! Nastavi da sviraš. Imam jednu ideju. Neka te prate, Zekane. Dobro me slušajte sada, nevaljalci. Želim da vas zamolim za veliku uslugu. Za jedan veliki hrast. Ovo je baš tu. Aj. Divna svirka. Divno je da si opet nasmejan, Ostoja. A mi imamo dogovor, zar ne, Žirići? Da, Ružo. Hej, moja lopta. Hvala ti, Ostoja. Ja ću da te počeškam, Medonjo. Hvala. Zdravo, Stano. Mogu li iznova da čujem one stihove? Da. O dragi stari hrastu, iz tebe sve dobrote rastu. Ti si drvo, mudro i staro, do tebe mi je mnogo stalo. Hvala ti, Stano. Mislim da sada znam kako da utišam one žiriće. Pa otpevaj u spavanku. Mislim da ću i ja da zadremam. Zekane, zar sam i ja mrgut kad sam umorna? Sigurna sam da to nije istina. Samo sam želeo da se Ostoja osjeća bolje. U redu onda. Hej, da čuješ moju pesmu? Napisao sam je za tebe. Da, jedva čekam da čujem. Kada vidim osmeh tvoj, ti ulepšaš život moj. O, preslatko je. I to se često događa. Za mene je ona najlepša. Da.
divan si, Zekane. Uvek sam nasmejana.